poštovani posetioci, dobro večer. Dobrodošli na našu bajkovitu priredbu. Bajke su važan dečiji duhovni ambijent. Uz te zanimljive priče i živopisne likove, deca rastu i razvijaju se. Simbolika koju bajke nose deci je dragocena, jer im pomaže da upoznaju odnose među ljudima i pojavama i da kroz njih prožive situacije sa kojima se sreću ili će se sretati u stvarnom životu. Bajke predstavljaju i neiscrpan izvor mašte, dečije radoznalosti i saznanja. Pozajmio malo bajkoviti sjaj da naša
stvarno si na bajkulici i uvek ima srećan kraj. Nekada davno, u jednom malenom kraljevstvu, živela je ljupka i dobra devojka po imenu Pepeljuga sa maćehom i njene dve kćeri. One su zavidele Pepeljugi na njenoj lepoti i dobroti, pa su je stalno terale da radi i danju i noću, dok su se one stalno ulepšavale, pokušavajući da nadmaše njenu lepotu. Zbog toga je Pepeljuga bila veoma usamljena. Jedini prijatelji bili su joj miševi. Kada bi završila sve poslove, volela je da peva i igra sa svojim majušnim prijateljima.
se na znanje. Večeras se u Prinčevu čast održava bal na dvoru. Sve devojke iz kraljevstva su pozvane da obavezno prisustvuju. Princ će večeras izabrati sebi ženu. Zavladalo je veliko uzbuđenje. Ostalo je još malo vremena do bala, a puno posla. Trebalo je ušiti dugmiće, vezati trakice, ispeglati haljine, urediti frizure, očistiti cipele, pronaći lepeze. Sve je morala Pepeljuga da radi i kada je palo veče, Maćeha i njene sestre krenuše spremne na bal, a Pepeljuga ostade dužna sa svojim malenim prijateljima. Suze krenuše iz njeno lepo lice, jer neće videti dvorac, bal, niti princa. Je tada pozvala miševe i zamolila ih da donesu jednu bundevu. Uz pomoć čarolije i Pepeljuga će moći da ode na bal. Prestati.
Kraljevska dvorana je bila očaravajuća. Svaka devojka je nosila svoju najlepšu haljinu. Najlepša od svih ipak je bila Pepeljuga. Plesao sa Pepeljugom. Odjednom se začuo dvorski sat, kako otkucava ponoć, a Pepeljuga bez ikakvog objašnjenja istrče iz dvorca. Usput joj ispade cipelica, ali ona nije imala vremena da se vrati i uzme je. Ušla je u svoju kočiju i odjurila svoju kuću. Čarolija je nestala. Mm-hmm.
se čitavo kraljevstvo pitalo ko je ta tajanstvena devojka sa kojom je princ plesao. Jedini trag koji je ostavila bila je staklena cipelica. Veliki vojvoda je dobio zadatak da ide od kuće do kuće sa cipelicom i da pronađe njenu vlasnicu. Sestra. Mučila se, mučila, ali joj je noga bila prevelika. Zatim je cipelicu probala mlađa sestra. Pokušavala je i pokušavala, ali joj je cipelica bila premala. Pepeljuga je stidljivo prišla i zamolila da i ona proba cipelicu. Savršeno joj je odgovarala. Princ je bio presrećan što je pronašao svoju princezu, a Pepeljugin se sam ipak ostvario. I živeli su srećno do kraja života.
Iznenada ispred Alise pretrča beli zec u elegantnom fraku koji je negde žurio. Non stop je gledao na sat da ne zakasni. Alisa je krenula za zecom, ali on veoma brzo negde nestao. Alisa je krenula šumom i naišla na prelepu kućicu okruženu lepim vrtom. Oh,
Alisa je pojela komadić pečurke i povratila svoju pravu veličinu. Krenula je trkom dalje, ali nažalost ponovo se izgubila. Tada začu nečiji glas. It was brilliant, and the sliding doors and the tire and the jingle in the wind. All the music o'er the boardrooms and the moonlights of the green. Bio je to mačak Cerekalo, koji se protezao izazivajući čuđenje svojom ružičastom bojom i ljubičastim prugama. Mačak je Alisu odveo do stola veselog miša, zeca i šaljivog šeširđije, koji su slavili nerođen dan. Zec je krenuo, a za njim i Alisa. Ubrzo je ponovo zalutala. Umorna i tužna, sela je i zaplakala u šumi. U zemlji čuda, svi putevi vode do kraljice srca. Pojavi se Cerekalo i reče Alisi da ne može da se vrati kući dok ne poseti njeno veličanstvo i povede je do kralja i kraljice. Beli zec zatrubi. Zec zatrubi da bi najavio njeno veličanstvo kraljicu srca i njenog kralja. Kraljica naredi stražarskim kartama da veselo odigraju igru u njenom vrtu u znak Alisine dobrodošlice. Thank you.
se. Ušla si u napred, tako da sada moraš unazad da se vratiš. Zbogom. Zbogom. Risa. Alisa se trgla i shvatila da je sve bio samo san.